Zdravo i dobrodošli u moj novi video. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. U današnjem videu vidjet ćete šta sam ja sve kuvala i spremala ovog Uskrsa. Nadam se da ste ga vi proveli u miru sa svojom porodicom. Ja sam ovaj video počela zapravo da snimam u četvrtak jer smo tad išli na jedan rođendan i ja sam napravila kolač. Tako da rekoh, pošto je stvarno jako lep kolač, u pitanju je voćni koh, poželjela sam ja to da podelim to sa vama jer je ispao odlično. Prvi put sam ga pravila. Pronašla sam recept na Kulinarci, ja mislim. Tamo se zove dal... tri leće, međutim, pošto u prelivu ide samo mlijeko i slatka pavlaka, ja mislim da u tri leće ide tri mlijeka. Tako da ja ovaj kolač zovem voćni koh i naravno u opisu ovog videa imat ćete i potrebne sastojke. Prvo što radim je da ću pomešati jaja sa brezinim šećerom i vanilinim šećerom i to ću sve onako dobro umutiti. Evo, kao što vidite na snimku, zatim tu dodajem kesicu praška za pecivo i što se tiče brašna, ja sam koristila pirinčano i proseno brašno. Dodajem sada mešavinu ta dva brašna. Dodala sam jednu šolju prosenog brašna, jednu šolju pirinčanog brašna. Ovo možete umutiti i mikserom na najslabijoj jačini, međutim ja sam s ovom špatulom i sa njom je trebalo dosta vremena. Koh sada ide da se peče, a za to vrijeme ja ću pomešati mlijeko i slatku pavlaku koji su već hladni, ali opet ću ih vratiti u frižider da onako bude baš sve dobro rashlađeno. Ja bih ovdje možda čak i stavila manje mlijeka, jer kada smo sekli kolač vidjeli smo da nije baš svo mlijeko upilo i da je dosta ostalo. Tako da bih ja možda ovdje i smanjila šolju mlijeka, ali ja ću vam napisati baš onako kako sam ja napravila i koliko čega sam stavila. A sada pravim taj voćni deo. Ja sam koristila ovaj miks iz Lidla. Tu sam dodala malo vode, a gustin sam pomešala isto sa malo vode i dodala ga i ovaj voćni fil je gotov za 5 minuta. Zatim, kada je ovaj biskuit bio gotov, onako izbučila sam ga dobro sa čačkalicom i sada ću ga preliti sa ovom smesom od mlijeka. Mutila sam jedno pakovanje one mlečne slatke pavlake i njega ću staviti preko tog dela. Od gore ide voćni fil i ja sam eto nešto kao ukrasila sa jagodama. Stvarno baš je onako jednostavan kolač, a tako je dobar i ukusan i nekako baš onako lagan i osvežavajući. Nažalost nisam vam snimila presek, ali lepo izgleda i kada se preseče. Ovo je bilo za veliki petak i evo da vidite šta sam ja napravila za doručak. Ovaj hleb je savršen. Jedna kriška ovog hleba me već zasitila, ali ajde, pošto sam išla na posao tog dana, rekao ajde da pojedem nešto što će me dugo držati sitom. Tako da sam stavila ovaj sir kao čedar, međutim posnije sir, nije loš. Zatim dodala sam izniječeni avokado, malo paradajza, malo mikrobilje i ovo je baš onako bilo odlično. Čim sam došla s posla, odmah sam se bacila na farbanje jaja i evo da vidite kako sam ih ja ove godine ofarbala u čaju od hibiskusa. Mogu vam reći da je od njega ispala najlepša boja, vidjet ćete kasnije, baš su onako prelepa jaja. Ja sam stavila samo dva i bilo mi je žao
što posle nisam napravila još, jer toliko su bila lepa, u soku od cvekle, u kurkumi i u ovoj šolji sam ja nešto tu zbućkala, nešto nije ni ispalo kako treba uopšte, ali eto, probala sam pa znam da u buduće ne pravim tako. A evo šta smo jeli za ručak, imala sam ove Roberto tortilje, divlji dimljeni losos, humus, što sam ja tu još dodala, papriku, paradajz, kiseli kupus, zatim ovaj posni cheddar sir, ma sve što sam imala u frižideru. Zamotala sam te tortilje i posle sam ih samo malo zagrejala u tiganju i mogu vam reći da je bilo ovo super jedno lagano jelo. Ja sam gledala nekako da u petak što više stvari spremim pa da mi za Uskrs onako bude skoro sve spremno i da tad imam najmanje posla pošto sam u subotu radila. Odlučila sam da i torticu napravim koju ćemo jesti za Uskrs. Napravila sam reformu. Ne znam zašto sam ja mislila da je to nešto komplikovano, da se napravi, da ide nešto mnogo sastojaka. Nemam nija pojma. Međutim, ovo je najjednostavnija torta ikada. Ja koju sam pravila, baš sam je nešto i brzo napravila, plus ide minimalno sastojaka. Kao što vidite, odvojila sam žumanca od belanaca. Ja sam umjesto šećera koristila urmin šećer. Njega sam dodala u belanca i tu dodajem seckane lešnike. Inače, bila sam baš nekako skeptična zbog tog urminog šećera i nekako sam ga uvijek izbjegavala ovako kolačima, ja nisam znala kako će da ispadne. Međutim, jestova kora onako malo je hrskavija bila, ali jako, jako lepa i sve nekako bilo ukusno i lepo. Ova torta mi je pa favorit, moram da kažem. Stvarno, i ova čokolada se baš dobro uklopila u ovu torticu. Ja sam ovdje pravila pola smese, tako ću vam i napisati koliko čega sam koristila. I sada ću žumanca umutiti u... Ovako ću ih lepo umutiti sa brezinim šećerom. I ovako ću ih kuvati na pari, nekih 20 minuta. I ovako ću sve vrijeme mešati. Na kraju samo dodajem ovu čokoladu, baš mi je lepa ova čokolada. Mislim da je od 80% bez šećera je i odlična je, baš mi se dopada. Nju dodajem na kraju i ovako ću istopiti zajedno sa žumancima. U činiju dodajem maslac koji je bio na sobnoj temperaturi i tu ću dodavati kašiku po kašiku ovog krema i sve ću lepo umutiti i ja sam ovu koru presekla na 4 dela. Onako malo mi je pukla, ali nema veze, samo je poređam i to je to, ništa apsolutno ne smeta. Ređam kora krem, samo što ću najviše krema ostaviti za ovaj zadnji deo jer sam je skroz onako omazala i ovo je prelivam sutra dan jer se lepo segao krem i najbolje je tako da ostavite preko noći ovu torticu. I da je tek onda prelijete. Evo vidite kako sam ja ukrasila. Stavila sam tu malo seckanih lešnika, jagode i to bi bilo to što se tiče tortice.
Uveče sam umesila najlepše pogačice ikada. Ovo je tako bilo ukusno i lepo i plus je onako bilo toplo, taman za uskršnji doručak. Ovdje sam pomešala maslac koji je bio na sobnoj temperaturi, mladi sir, tu sam dodala so, dodajte po ukusu ili koliko je sir slan, ja sam koristila spjeltino brašno, sve sam to lepo zamesila, ostavila u frižideru preko noći. Ujutru sam pola sata pre oblikovanja pogačica, ostavila sam onako da mi stoji tu na radnoj površini, čisto da se malo otopi. Malo je bilo teže ovo istanjiti, ali uspela sam. Sekla sam ove pogačice ovako sa ovom čašom za turski čaj, ali možete praviti i šta piće i šta god poželite, stvarno baš su prelepe pogačice, molim vas ovo napravite. Sad baš razmišljam da li bi moglo ovdje se doda neko začinsko bilje, što da ne, mislim da bi super išlo. Ja sam ove pogačice premazala sa žumanjcetom, od gore sam dodala sosom, ali vi možete na primjer lanene semenke, čija semenke, mak, nešto da bude onako šarenije i lepše. I sada idemo, sada prelazim na pripremu, dok mi se peku ove pogačice, prelazim na pripremu ove meze daske. Od krem sira sam pravila kao neke cvjetiće. Ja sam imala ovaj čatni od smokava iz Lidla, mislim najbolje bi bilo ovdje da ide neki džem od kajsija, da onako lepo bude kao cvijet. Međutim, nema veze i ovako je ispalo lepo, a inače ovaj čatnija smokva je toliko lep i tako mi nekako lepo ide uz ovaj krem sir. Inače, ja volim da imam te kombinacije slatko-slano, ne znam, to mi je prelepo. I prvi put sam pravila ove ruže od kulena, verujem da se ovo sigurno videli negdje već, samo ovako ređam oko čaše. Ja sam na ovu dasku svašta nešto stavila, krastavce, paradajz, čak sam ja tu stavila i jagode. Voljela bih da sam imala još nekog voća pa i da njega bude, da bude onako šarenolikije, da bude još nekih boja, ali nema veze, da znam za sljedeći put. Inače, da, dodala sam naravno i neki sir još. Voljela bih da napravim neki video samo o ovim daskama i kako ih možete dekorisati. Eto, kada mi budu dolazili možda neki gosti pa da napravim to. I evo da vidite ove pogačice koliko su lepe. Evo, ja sam napravila i kao neke uvijene štapiće i ova daska je bila odlična. Vidjet ćete evo ubrzo i kako su jaja ispala. Evo, kao što vidite, ovo od hibiskusa su najlepša. Ovo je u soku od cvekle bojeno. Zatim ovo je hibiskus, pogledajte koliko je lepo, definitivno ću sljedeće godine više da napravim od njega. Ovo je izbeljeno jaje u kurkumi, a imam i neka ova jaja koja su isto bojene u kurkumi, međutim nisu izbeljena pa skoro se ni ne primeti neka razlika. Da, sada opet uzimamo od cvekle i evo da vidite kako je uskršnji doručak izgledao kod mene. Naravno, posle smo se malo i zasladili. Ja volim tako od svega da nam isečem pomalo i onda da od svega imamo pomalo, pošto smo imali i neke kolače ispod sitničenice. Ja sam naravno napravila sebi kafu i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam je bio zanimljiv i da ste ubrvili neke ideje. Naravno, ovo možete praviti i za neku drugu priliku, ne mora da bude Uskrs, a možete i sačuvati ovaj video pa da ga imate za sljedeći Uskrs i da imate ideje. Želim vam da imate predivan ostatak dana i vidimo se uskoro. Ćao!